A mi u nastavku također pričamo o bezbednosti u saobraćaju. Gost razglednica je direktor Agencije za bezbednost saobraćaja, gospodin Stojadin Jovanović. Dobrodošli u razglednice. Bolje vas našao. Priprema se izrada novog zakona o bezbednosti i saobraćaja i to je ono što je novo i o tome se poslednjih dana govori. Evo, upravo je danas stigla informacija da predsednik radne grupe za izradu tog zakona smatra da bi se većim ulaganjem u bezbednost puteva doprinelo da se broj poginulih u saobraćajnim nesrećama drastično smanji. Kakva je trenutna situacija na našim putevima, kako na onim lokalnim, tako i na onim drugim, naročito sada, posle zime, kada znamo da su oni tretirani i solju i drugim sredstvima zbog snega? Ja moram da kažem da posle 3 godine primjene zakona, da su se zaista iskristalisala određena rešenja, da imamo predloge i mi u Agenciji za bezbednost saobraćaja, i struka i Ministarstvo saobraćaja, a i drugi subjekti, naravno Ministarstvo unutrašnjih poslova koje u najvećoj meri i primenjuje zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima, da nakon 3 godine primene damo određene predloge da se taj zakon poboljša i upravo radna grupa radi na tome. Na šta se odnose ti predlozi? Pa predlozi postoje praktično iz svih oblasti, ali trenutno smo, na primjer, završili taj deo priče koji se odnose na puteve. S obzirom da ste ih pomenuli, zaista je situacija, činjenica da je situacija na putevima nije dobra. Jedan od razloga je što je period nakon zimske sezone, kada su putevi prilično oštećeni, ima dosta udarnih rupa s jedne strane. S druge strane, inače saobraćajna signalizacija i rehabilitacija, da kažem, kolovoza na postojećim putnim deonicama nije pratila adekvatno promenu i rehabilitaciju kolovoza i tako dalje, tako da je dolazilo do toga da imamo saobraćajnice koje omogućavaju po tehničkim karakteristikama veće brzine, a ne postoje zaštitne ograde, ne postoje trotoari na prolazu tih puteva kroz naseljena mesta i tako dalje. Tako da je zaista ima mesta za popravci stanja na našim saobraćajnicama. I ono što je još važnije jeste domen provere ili dubinske analize, ako hoćete, saobraćajnih nezgoda, provere kod teških saobraćajnih nezgoda koliko je stanje saobraćajnice uticalo na nastajanje tih nezgoda, što još uvek nije zaživelo i što zaista u narednom periodu mora, osim revizije puteva, proveravanje puteva sa aspekta bezbednosti i tako dalje, da se učini. I to je jedan deo koji smo u okviru izmene zakona tretirali i koji ćemo sigurno predložiti vladi i parlamentu za usvajanje. Ono što je takođe aktualno jeste da ste danas potpisali sporazum sa Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu. Šta on podrazumeva i zbog čega se to dogodilo? Tehnički fakultet u Novom Sadu je ustanova vrlo značajna, dugogodišnja se pokazala i po stručno-naučnom radu i po stručno-kadrovskim resursima i po materijalno-tehničkom mogućnostima. Ona zaista pruža neverovatne mogućnosti za saradnju sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, koja je, da kažem, jedno regulatorno i operativno stručno telo koje se bavi pitanjima bezbednosti saobraćaja. To znači da će potpisivanjem tog sporazuma doći do određenih promjena u smislu poboljšanja bezbednosti u saobraćaju? Mi smo i do sad sarađivali sa Tehničkim fakultetom, ali ovaj protokol nam pruža mogućnost za još tešnju saradnju u pogledu realizacije stručnih skupova, realizacije seminara, realizacije edukativnih aktivnosti koje sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja i mnogih drugih aktivnosti koje ćemo zaista mnogo lakše moći da realizujemo i da sarađujemo bolje i sa Tehničkim fakultetom u Novom Sadu kao i sa drugim naučno-stručnim ustanovama u Srbiji. Evo, pomenuli ste malo pre seminare. Ono što također znamo jeste da se nastavlja sa seminarima i sa predavanjima za vozače koji su ostali bez vozačkih dozvola. Kakvi su efekti do sada? Pa pazite, to je jedan od instituta novog zakona o bezbednosti saobraćaja za koji smatramo da može u najvećoj meri da utiče na poboljšanje stanja i to u dužem vremenskom periodu, s obzirom da je to, da kažem, mera koja omogućava da se nebezbedni vozači udalje sa ulica praktično i onemoguće da dalje ugrožavaju učesnike u saobraćaju ukoliko ne promene svest. Upravo ti seminari služe tome da se, drugim rečima kaže, rehabilitacija, ali u suštini da promene svest o potrebi poštovanja propisa kako ne bi svojim delovanjem ugrožavali bezbednost drugih učesnika u saobraćaju. Mi smo krajem prošle i početkom ove godine realizovali 9 ovakvih seminara. Bio je i u Novom Sadu. Tako je, 2 su bilo u Novom Sadu. Sad je trenutno u Jagodini.
Naredni seminar ćemo održati u Zrenjaninu za par dana počinje, tako da je to jedan od instituta koji zaista u dužem vremenskom periodu utiče na poboljšanje stanja bezbednosti. Vozači koji su ostali bez vozačke dozvole pohađaju te seminare u trajanju od 40 časova, polažu ispit pred stručnim licima u jednoj vrlo interaktivnoj komunikaciji u kojoj se zaista zahteva od njih da razmišljaju zbog čega je to potrebno. Jer veliki broj vozača zna kako se treba ponašati u saobraćaju, zna pravila saobraćaja, ali ih se ipak ne pridržava. Upravo kroz ove seminare želimo da kažemo tim vozačima zbog čega je važno da poštuju propise, da je to pre svega iz razloga njihove bezbednosti, ne zbog kazne koju treba da plati, zbog razloga bezbednosti drugih učesnika koji se kreću uporedo s njima u saobraćaju, nađu se u sličnim situacijama itd. Tako da sam siguran da ćemo narednim aktivnostima, jačanjem tih seminara za koje očekujemo da će se u narednom periodu još više razvijati s obzirom da imamo veliki broj vozača koji su ostali bez vozačke dozvole, nešto više od 2.500, a u svakim danom sada se taj broj uvećava s obzirom da je to ova mera traje nešto više od 2 godine. Tako da sam siguran da ćemo kroz to uticati upravo na te vozače koji najmanje poštuju propise, koji su najrizičniji i koji najviše doprinose nastajanju saobraćaja. Naravno, to jeste poenta i sve ono što radite posljednjih meseci jeste u smislu povećanja bezbednosti u saobraćaju. Hvala vam puno što ste bili gost Razglednice. Hvala vam.